Gospodin kojeg večeras sceniram u emisiji je velika muzička zvezda. Punih 50 godina sije na našem estradnom nebu, a on ne može bez nas, njegove publike, ani mi bez njega. Volimo da nam peva i zato nas je obradovao ne jednim, nego čak sa dva koncerta koje će 10. i 11. decembra da održi u Stark Areni. Sigurna sam da već znate ko je gost. A povod da ga ugostim nije samo spektakl koji je spremio, nego i ceo njegov život i rad. A život tako velikog umetnika je kao za film. Bilo je tu uspona i padova, lepih i onih neželjenih trenutaka, ali sa njim mi je uvek bila čast i privilegija da radim intervju. A znate zašto? Zato što on ne otkriva mnogo o svojoj privatnosti, ali sve što kaže, znam da je živa istina. Poštovani gledalci, za vas, Slavuj iz Mrčajevaca, gospodin Miroslav Ilić. Ja što kako volim da je ovo bilo lepo. Je li tako? Kako je ovo bilo lepo. Baš lepo, baš lepo. Malo mi je bilo i neprijatno koliko toga lepoga stade u ovih par rečenica. Pa jesu, koliko toga ima još, što nisam rekla. Koliko toga lepoga stade u ovih par rečenica. Zahvaljujem ti se ako je... Ja nemam nameru da ti persiram. Vi možete meni na ti, a ja ću vama na vi. Hvala. Ja ne volim da pravim tu distancu. Da, pa dobro, toliko smo intervjua, razgovore uradili, priča. I kažem, ako je sve ovo što sam čuo bilo stvarno iskreno i od srca, hvala. Hvala vama što ste došli. Hvala i dobro ti veče i dobro veče svim tvojim poštovanim gledalcima. Jeste, i vašim poštovalcima. Jer onako, kada se vi pojavite negde u emisiji, to je ono zaista i čast i privilegija za nas, novinare koji radimo ovakvu vrstu emisije. Malo pre si najavi pomenula dva koncerta. Jeste. Evo, od toga ćemo i da krenemo. Od toga sam i planirala da krenem. Pa, evo, kako dva koncerta? Pa, bio je predviđen jedan. Tako je. I ja sam bio protiv da se otvara i drugi, jer je ovaj prvi otišao nešto više od mesec dana. Međutim, zapravo su me organizatori slomili onog trenutka kad su mi rekli, ej, nemoj da si sebičan. Ako smo ovu prodali, nema smisla da ne pružiš šansu, a ima dovoljno ljudi koji bi želeli da podele s tobom radost povodom tvojih 50 godina rada. Ne smeš da budeš sebičan. Treba da daš šansu svima koji hoće. Onda sam rekao, ajde, puštajte i to drugo. Ali samo da vas pitan, kako vas je gospodin Saša Mirković, u čijoj to organizaciji Hype produkcija, uspeo? Čime vas je ubedio? Šta vam je rekao? Pa nije on mene ubeđivo uopšte. Nije, jel tako? On mene ubeđivo uopšte, ja sam otišao kod njega. Mislim, za drugi koncert, za prvi znam. A upravo ovom argumentacijom, ne samo on, nego svi ljudi sa kojima sarađujem, ne samo Saša, nego... Jasno, jasno, ceo taj vaš tim. I ljudi sa kojima se znam toliki dugi niz godina, je smatrao da bi to bilo malo sebično od mene, da bilo ko, makar da ih ima i 50, koji hoće da podele moju radost u povodu ovih 50 godina estradnog rada, da bi bilo sebično od mene da ne dobiju priliku. Jasno. Ali dobro, ako se ne varam, vama je rođendan taj dan? Je, taj termin 10. decembar ustanovljen je još davnih godina. Ja sad slavim 10. decembra 72. 72. rođendan će mi biti 10. decembra. I vidiš kako ja nemam problem s tim. Govaram to kao da je 19. Stvarno, ja nemam problem sa tim. Nemam problem sa tim. Ja kad se prošetam kod mene, ne prošetam, nego odem kući zapravo. U Mrčajevce, pa sam onda prošetam do Čačka, pa sretnem ove moje ispisnike iz generacije koja je maturirala davne, 69. godine u Čačanskoj gimnaziji. Pa još ima 4-5 godina. A u Miroslave starimo. I šta? Šta je tu problem? Šta je tu problem? Jer vi znate nekoga da se rodio, a da nije ostario? Ne znam. Pa ne znamo. Pa šta je onda tu problem? Normalan prirodan proces. Mlad si ili star onoliko koliko ti osjećaš u duši. Da imaš još i energije i volje. A ja još uvek što se energije i volje tiče, stvarno iskreno ti kažem, ne osjećam neki zamor. Tako? I sve me to još uvek raduje i igram se još uvek. To ću da vas pitam. Kako ste zdravstveno? Kako se tako osjećate?
Hvala je Bogu. Da kusam u drvo. Evo ima tu. Hvala je Bogu, hvala je Bogu. Je li tako? Šta se sve preturilo preko glave, hvala je Bogu, hvala je Bogu. Nema nekih dramatičnih problema, ali ono, ustaneš pa te žigne ovde. Kako je govorio ono Duško Radović, čini mi se. Posle 40. još, kad se ustaneš pa se uštini. Hvala ti Bože na ovom novom danu. I mene, Boga mi, nekad kad ustanem naglo, žigne, ume da preseče, što se kaže. A ima i tu i genetike, zlato moje. Evo ti vidiš, ja nemam viška kilograma. Svi misle da ja nešto posebno vodim računom. Naprotiv, evo tako dobar apetit da nemaš pojma. I to volim baš onako, kao svaki Srbin, ono malo jaču. Hranu. Ne, svaki, ali većina. Malo jače, ali genetika, zlato moje. Genetika i dobar metabolizam i upravo još uvek ta pokretljivost i rad, tako, održavaju. I želja za životom. Tako je, može da se kaže? Pa može, zlato moje. Kako vi doživljavate, ajde, to treće doba, s obzirom na to da ste u njemu? Kako je to iz vašeg ugla? Pa već sam ti deo toga rekao. Sve je to od Boga tako. Tako je. Pa rekao ti malo pre. Da, ste, na primjer, kad ste bili mladi, zamišljali baš tako to treće doba? Kako ste ga onako... Pa nisam ni pokušavao, zlato moje, iskreno govoreći, nisam ni pokušavao da ga zamislim. Navike nisam gotovo ni menjao. Gotovo nisam ni menjao. Jednost, ono što je ostalo kao dobra navika, ja sam kao gimnazijalac. Osim toga što sam pikao fudbal kod mene u mom mesnom fudbalskom klubu Orlovac iz mojih Mrčajevaca, koji je inače najstariji seoski fudbalski klub u Republici Srbiji. Ja sam se malo bavio gimnastikom kao gimnazijalac. I ostala mi još iz tih dana navika da svako jutro onu takozvanu sobnu gimnastiku. Jasno, jasno. Posle ustajanja, ono malo zubi, umivanje, brijanje. I onu sobnu gimnastiku, 5, 10, 15, 20 minuta, zavisi koliko si kad raspoložen. I to bih svakom preporučio. To medicinari kažu, uspostavljanje veze sa organizmom. Ali ima ono što naši narodi, posebno u selima, pribegavaju ili koriste, čašica rakije na prazan stomak. E, vidiš. Toga u mom životu nema već ovako. Kad je bila 89. godina, to znači 33 godine. Tad sam zadnji put popio čašicu alkohola. U martu 89. godine sam stao pred sebe i rekao, Miroslave, to nije za tebe. Nemoj da ti je palo na pamet više u životu. Ti to ne podnosiš, to pravi od tebe nešto što ti nisi. I evo, hvala je Bogu, koliko rekao, 33 godine. Bez toga. A isto umem i da tugujem i da se veselim istim intenzitetom kao i kad sam umeo malo da se zaigra. Da se zaigra. Pa da, pričat ćemo mi o tome. Nego samo da mi kažete... Nema problem ja s tim. Pa da. Nego da mi kažete kako teku pripreme za koncert. Da krenem, da to onako raščivijamo. Pa osim ovih aktivnosti. Dobro. Da tako kažem, marketinjskih. Gostovanje po... medijskim, kao kod tebe u ovoj emisiji. Nema tu nekih specijalnih priprema, zlato moje. Jel vam neko stvara tenziju? Jel imate... Kako to izgleda kod vas umetnika? Ne, živim najnormalnije. Živim najnormalnije. Ali bukvalno najnormalnije. Osim što sam morao da dođem danas kod tebe i posle snimanja tvoje emisije moram da idem na još jednu emisiju. Sve ostalo vreme najnormalnije živim. Evo, dođi kod mene gore u Višničku banju, u komšiluk da pitaš. Svaki dan se tu muvam. Da li u pošti plaćam račune, da li ulazim u samoposlugu da kupim banane, da kupim, ne znam, voćni jogurt ili obični jogurt, da kupim, ne znam, bilo šta, na kiosku da kupim, ne znam, u Lili da kupim, ne znam, šta mi već treba, mislim. Najnormalnije živim. Nikad ja nisam pravio od toga fetiš. Kao, jao, misli, znate, pa koncert, pa pripreme. Ma kakve pripreme? Kakve pripreme posle 50 godina sad neke specijalne, jel, visinske pripreme? Visinske pripreme, da. Tvoje je jedino da se moliš Bogu
da par dana i na taj dan koncerta budeš zdrav. Jeste. Da budeš zdrav i odmora. I to je sve? A to je sve, zlato moja, ništa drugo. E pa onda da vas direktno pitam, kakvi su vas vetrovi lomili, šibali svih ovih godina, do ovih 50 godina zlatne karijere? Pa bilo je tu, zlato moja, nije to uvek bilo tako. Ja sad gledam ljude kao, ja, blago njemu, mislim. Jasno, da. Da, bilo je tu jako, jako teških momenta. Ako računamo moment kad sam počeo pre 50 godina i snimio pesmu Voleo sam devojku iz grada, tih prvih, boga mi, deseta godina, to je bilo užasno stresno i naporno. Ja ako sam tad želeo da komuniciram s tobom ovde u Beogradu, ja nisam imao telefon u kući. Ne ja, nego imale samo neke ustanove u Mrčajevcima telefone. Sam morao da idem u poštu, pa da službenici dam broj, pa onda sednem na klupicu i čekam Ilić, kabina 4, pa me tamo priheftaj, onda komuniciram. Mislim, to su godine sasvim... Nije bilo ni malo lako, a osim toga ja sam potpuno nespreman ušao u ovaj zanat. Ja ništa o njemu nisam znao. Pa da, vi niste ni to, niste to... Pa to nije bio moj san. San, tako je. Ja sam jedan od retkih ovih estradnih radnika koji je pravo iz studentskog amfiteatra dospeo na estradnu scenu. Ja nisam imao dana iskustva, ni u kafani, ni... I onda mi je uzelo, ja mislim, zapravo, znači, od 72. do 83. Dok nisam bio siguran da sam ja sebi obezbedio mesto pod ovim estradnim nebom, to su bile godine kad nisam znao gde se nalazim. Teško mi je bilo da se snađem, kako to funkcioniše, šta se tu dešava. A osim toga, svaka godina, svako novo izdanje, jer tad su bile one LP ploče i kasete, svako novo izdanje je bila nova neizvesnost. Jasno. Ova neizvestnost. Jesi li pogodio, nisi li pogodio. Nisam previše ni tih ljudi koji su se bavili pravljenjem tih pesama znao. Muka živa je bila tih prvih 10-12 godina. E onda sam 82. treće shvatio da sam shvatio gde se nalazim, kako to sve funkcioniše. Mnogo toga uzeo u svoje ruke. I bio siguran da sam obezbedio svoje mesto. Ali obezbediti svoje mesto, to ne znači opustiti se. Naprotiv, iznova i iznova moraš da se dokazuješ i da radiš na sebi i na repertoaru. E sad, kad pominjem repertoar, mislim, ja ne tvrdim da je sve ono što sam ja uradio za ovih 50 godina besprekorno. Ne. Ja sam uvek bio i samokritičan u ostalom. Zašto smatrate da su vam promašaj? Ima pesama, zlato moje, kojih bih se veoma rado sa ove distance odrekao. Ali dobro, ko radi, taj i greši. Ali me srećnim čini da ima par pesama za koje sam siguran da će me fizički nadživeti i da će ući, ako bude jednog dana neko pravio neku antologiju najlepših narodnih novokomponovanih pesama, da će one naći svoje mesto tamo. E se sećate svog prvog bakšiša? Kada ste počeli ono da radite i da zarađujete od onoga što volite? Ma, što s tim prvim honorarom, to je posebna priča. Ispričajte nam. Nisam nigde to pročitala. Moj prvi profesionalni nastup, jel te, dogodio se, mislim da je to bila 73. godine. Odmah posle devojke iz grada. Angažovali su me, bio neki letnji festival u Vrnjačkoj banji. I mene angažuju, pošto ja imam već snimljenu ploču, hit, Voleo sam devojku iz grada. Mene angažuju kao gosta, profesionalnog, a takmiče se amateri. Da, da, da. I sad, ja nisam imao auto. Ja sam morao prespavan tu u Vrnjačkoj banji, pa na autobus, pa do Mrčajevaca, a honorar mi stoji u džepu. Čuvate ga tu. Pa ti nećeš verovati. A već mi se tad bila rodila ćerka. 71. već. Marija. Marija.
E, sad usput, ja klackam se onim autobusom od Vrnjačke banje do Mrčajevaca. 50 puta sam se pipnuo za džep, jesu li mi parice tu? Pa onda pravim plan šta bih mogao da kupim. Na što ste ih potrošili? Se sećate? Pa uglavnom je to bilo na Gordanu. Na Gordanu i Mariju, na suprugu i ćerku. O meni nisam ni razmišljao, verujem. I taj plan se menjao od Vrnjačke banje do Mrčajevaca. To je put koji traje možda jedno 40 minuta u to vreme. U to vreme, da. U to su sporije išli. Jasno. 5 puta se menjao taj plan. Napravim jedan kada nema dovoljno, majka. Pa onda menjaj plan. Ali dobro, sve to, ja se sa radošću svih tih i ružnih i lepih trenutaka vrlo sećam. Sa radošću ih se sećam. A se sećate nekih nesvakidašnjih situacija na tim turnejama, na koncertima? Šta se dešavalo? Mnogo dogodovštine je bilo, sigurna sam. Je li ima onako neka situacija koju posebno pamtite, o kojoj niste pričali? Znaš šta? Od, recimo, 70. do 90. Ja to smatram iskreno, možda će mi neki zameriti, ali ja to iskreno mislim, da je to zlatno doba muzike na ovim balkanskim prostorima. Ne samo kad su narodnjaci u pitanju, i kad je rock u pitanju, i kad je pop u pitanju, tih 20 godina su stvarno iznedrile toliko sjajnih i izvođača i pesama, pa i dan danas živi su. I u rocku, i u popu, i u... Nažalost, ja sam zadnjih godina bez jako puno kolega mojih iz mog zanata ostao, mnogi mi jako, jako i nedostaju, ali taj period smatram zlatnim periodom. Mi smo bili svi velika porodica zapravo. Ja to volim da kažem, mi smo se zabavljali, zabavljali druge i živeli odlično. Nadprosečno. Da. Iskreno. E, posle 90-ih, šta se tu sve izdešavalo? Jeste rat. Ja ne znam šta se sve izdešavalo, ali su se i unutar našeg zanata mnoge stvari promenile. Više nismo bili jedna porodica, svi smo se nešto prestrojili u neke rove, i sukali kandže. Ljudi, ovo je zabava. Mislim, nema potrebe. A osim toga, i onaj prostor bivši je bio na ivici za toliko krokodila. A posle se podelilo na par bara koje su bile premale, a previše krokodila, pa onda je nastao opšti haos. Bilo tad u to vreme sujete, ljubomore, je li bilo podmetanje, otimanje tezgi, je li se dešavalo to u vaše vreme, kao evo danas, to često možemo umediti. Pa pazi, rivalstvo je uvek postojalo. I ja mislim da je to zdrava kategorija. Jasno. Rivalstvo, doživljavati neko kao rivala, ali ne u tom smislu da želiš da ga zgaziš, da ga omalovažiš, da mu podmetačine razne praviš, nego da se takmičiš jednostavno. Jednostavno da se takmičiš ako vidiš, sad ću ja još bolje. Mislim, rivalstvo je za mene zdrava kategorija. I zdrava konkurencija. Bilo je, ali drugačije je to sve bilo. Mi smo umeli da se peckamo, da se zezamo, ali nikad tu nije bilo nekih dramatičnih sukoba, ali peckanja, malo i sujete. Pa svega onoga što ti Bog na rođenju da, svi smo mi imali. A dobro, drago mi da priznate. Vidite kako niste vi sujeti kad priznajete tako. Neko ne bi priznao. Pa misli, čuj. Proradi to u određenim momentima, ali ti ne daš da ti to bude primarna karakterna osobina. Boriš se s tim. Koga ste vi smatrali većim pevačem od sebe? S obzirom da ste vi... Ma ima par ljudi. Ja sam srećan što sam pripadao toj generaciji koja je stvarno jedan dubok, dubok trag ostavila u ovoj vrsti muzike. Počev od, ne znam, Tozovca, Kvake, Safeta Isovića, pa nadalje, mislim, Cuneta, pa nadalje ovamo Marinko, Šaban, Toma. Mislim, i ono što mene zbunjuje i stvara u meni jednu vrstu neverice,
Mi smo prva generacija koja odlazi. Kako si me pogledala? Ja odlazim, zlato moje. Ja ne isplovljavam. Gde odlazite? Pa ja sam barba koji je spremio sidro i uplovljavao u luku, zlato moje. Pa tako je od Boga. Nemam ja problem s tim. Nemam ja problem s tim. Ali mi smo prva generacija koja iza sebe ne ostavlja jasno definisanu generaciju koja će da se nasloni na tu generaciju. I može malo i da se poigra više nego što smo se mi igrali, ali na istom temelju. Da. E sad, zašto se to dogodilo, ja ne znam. Ali ovo je prvi put za 50 godina. Da. Uvek je bilo da se ostaje jedna generacija. Da, jedna na drugu. Recimo, kad smo stasali Marinko, Šaban, ja, mi smo se samo naslonili na tu bivšu generaciju. Ne bivšu, nego generaciju koja je žarila i parila pre toga. I malo smo se i mi igrali, ali smo sačuvali temelj, što je jako bitno. Da. Od temelja ne sme da se pobegne. Tradicije. I ne samo kad je muzika u pitanju, uopšte. Život i sve. E, smem da vas pitam? Sve smeš da me pitaš. Smem. Se plašite smrti? Ja? Da. Ma daj, zlato moje. Evo duševilje, evo ruka. Ma daj, zlato moje. Evo ovo ruka. Pa smešno ti. Svaka vam čast. Pa ne, najozbiljnije. Šta to znači plašiti se? Ja te još jednom vraćam na onaj razgovor sa mojim ispisnicima s kojim sam maturirao u Čačanskoj gimnaziji, rekoh ti, 69. godine. Jao, Miroslave, stari, pa šta? Da, svaka vam čast. Starimo, rodiš se, imaš detinjstvo, imaš mladost, imaš punu snagu, stariš, jednog dana umreš. Bog će kaže kad. Da, jasno. Kako je bilo detinjstvo? Mnogo puta ste pričali o tome. Ali, je li ima nešto, Miroslave, o čemu niste govorili? Iz detinjstva? Iz detinjstva. Da postoji neki detalj koji je ostao za nas, koji vas pratimo, koji gledamo vama, čitamo? Ako misliš na najranije detinjstvo... Najraniji period. Pa ne znam, danas je... Znaš šta? Od kad smo ušli u tu eru takozvanog potrošačkog društva, materijal, previše materializovanog. Recimo, mene neki moji ortaci pogledaju me popreko, kao daj, nemoj da nije za televiziju, šta bih rekao sad. Stavit ću vi one bit. Nemoj da staviš. Ja kada mrzim pare. Tačno je. Ja i ovo što sad radim sad, ja radim zbog para. Ti ovde što sediš, radiš zbog para. Malo, pa šta da radim? A svi mi radimo za pare. Tako je. Ali, ući u takvo ludilo tog materijalnog i potrošačkog, razumeš, to meni kao jednom romantičnom magarčini uvek je smetalo. Ja gledam ove mlade ljude. Teško ih je obradovati. Jasno. A pitaš me za moje najranije detinjstvo. Ovo sve je bilo da bih se vratio na tvoje pitanje. Ti nemaš pojma, ja i moj brat pokojni od tetke Radovan, koja je to radost za nas bila, naša glavna zabava je bila kad dođe proleće, kad ptice počinju da se gnezde, ko će raznovrsnija jaja od koje ptice da ima u kolekciji. Znaš, probuši se iglom s jedne strane, pa se izduva, pa se onda to čuva. Ili ko će pre da nađe... Znaš šta? Naći gnezdo od gavrana. To je bila... Nemoguća misija. Nemoguća misija. Gavran tako umešno to gore namesti da ne možeš da uočiš kao od svrake ili nekih drugih ptica, razumiješ. To je bila za nas ogromna radost. Onda smo se radovali ako nađemo... Zec, fazan, jarebica, divlja patka. To je kod mene u Mrčavicima bila domaća životinja. Domaća životinja, pa normalno ste se igrali sa takvim. Mi smo se takmičili, ja i moj brat smo se takmičili ko će preda nađe leglo divljeg zeca. Eto, mi smo se radovali tome. Tim starim. Ja neću nikad razboriti radost kad mi je otac pokojni kupio gumenu loptu. Ne, ono je futbalsku pravu. To bi imao samo futbalski klub i niko u selu. Onu gumenu, kada je baciš ovako, ne možda ne stigneš koliko puta odskoči. Da li me razumiješ? To je bila radost. A tuga kad se jednog dana probušila na one trno druže. Pa smo krpili lepkom, pa ono pumpom od bicikle naduvavali.
Radovao si se nekim sitnim, malim stvarima. Koliko vas je, ajde da kažem, odlazak roditelja potresao? Posebno što majka nije dočekala da vas isprati u toj vašoj karijeri. Ona je jako brinula. Moja majka je jako mlada umrla. Imala je samo 47 godina. Ja svoj život nisam u tom trenutku imao definisan. I ona je brinula jako dok je bila živa. Hoće li njen mir napraviti nešto u životu? Hoće li se snaći? Hoće li ga pogledati Bog? Jer ja, Gordana i ja smo se uzeli ono, s neba pa u rebra. U tom braku nije predviđao niko ni 6 meseci. Stvarno? Ja sam imao 21, ona jedva nepunih 19. Da. Mislim. Muka je bila. Velika. Majka je brinula, očudili se njen jedinac. Ja sam jedinac. Jedinac, znači, dakle. Jer ona se ubrzo posle mog rođenja i razbolela i više nije ni mogla da ima dece. I žao mi je što nije dočekala da vidi da njen Miro nešto napravi. Nešto napravio. A otac, kakvu uspomenu imate na otac? Da, Žića moj. Žića moj je bio omiljen svima. Je li tako? Svima je bio omiljen. Imao i on bubica, naravno, ali uglavnom je bio omiljen. Bio je maskota, recimo, mog fudbalskog kluba Orlovac iz Mrčajevaca. Svi su ga, ono, navraćali su kod njega i kad ja jesam i kad nisam kući, da se ispričaju, da popiju kafu ili tako nešto. Ali Žića je poživeo, baš lepo. Ušao je bio u 91. Ali vi ste proslavili svoje Mrčajevce. Pa dobro, zlato moje, nisam ja to radio namerno. Ja se sjećam još 80 nekih. Mnogi su mi ono kao prišivali. A, ti si napravio fini štos sa ovim selo, Mrčajevcima. Nisam napravio nikakav štos. To sam ja. To sam ja. I uvek sam se trudio da svoju slobodu, onim ono što sam stekao, evo ti Mrčajevcima, to vaspitanje, ljubomorno sam čuo, ma daj, mani me. To sam ja i ja zdravo. Jer ti se sviđam, sviđam. Ne sviđam, doviđenja. Idi, traži nekog drugog ko ti se sviđa. Ja to nisam radio sračunato. Ja i dan danas kad kažem idem kući, ja mislim na Mrčajevac. Volim ja Beograd, zlato moje. Evo, gledamo sad i vašu rodnu kuću. Mada mi smeta što to nije više onaj Beograd u koji sam ja došao i zavoleo. A dolazak u Beograd, to je tek posebna pišurija. E, ispričaj, to sam zao da vas pitam. Kako je bio to vaš... Izvini. Ništa, tamo hoćete vode da popijete. Ne, hvala. Navežbao ja kod pokojnog Čika Obrena Pjevovića, inače mog prvog i najvećeg učitelja. Ne samo muzički, nego i životno. I vaše komšije i velikog prijatelja. Ne samo muzički, nego i životno. Jeste. Naučio sam mnogo, mnogo dobrih i lepih stvari od njega, od kojih se dan danas držim. Jasno. I upravo je on, zajedno sa mojom suprugom, bio čovek koji je tih 70 nekih više verovao u mene od samog sebe, to su bili njih dvoje. Supruga i Obren. Da. Čika Obren je uvek govorio, Miro, ako bude sreće, ti ćeš biti velika zvezda. Ali slušaj ti, nemoj da čujem da si zaboravio kako i odakle si počeo. E, a kako je bilo početak? Pa ja sam u to vreme, zlato moje, nije bio prošao vodovod. Ja sam u to vreme, ako sam hteo da se operem kosu i stušim, ja sam morao da ugrejem vodu na šporetu, pa da idem iza kuće, pa da se posipamo, mislim. Ali ja ti ovo ne govorim u smislu da se ja žalim. Ne, nego to je tako. Ja se toga ne odričam. To je deo mene. To je deo mene. Navežbali, da se vratim na tvoje pitanje, navežbali Čika Obren i ja. Voleo sam devojku iz grada. Čika Obren mene uči, znaš, Miro, ovde ga malo
napravi dramaturgiju, ali zavole. Sve ja to kupio, čeka obredno. I sad mi dolazi... Ne, prvo se spremamo u Mrčajevcima da krenemo za Beograd, da prodamo pesmu i novog mladog pevača. Nalazimo se u kafani Šumadija u Mrčajevcima, 70 i početkom negde 72. godine. Jer tad moraš da budeš u 5 sati, jer tu su stajali autobusi. Možeš da budeš u 5 sati ujutru već. Jer nikad ne znaš, jer to je prolazna takozvana stanica. Ako je pun autobus iz lupam Kruševca, Vrnjačke banje, Kragujevca, šta tu sve još prolazi od tuda, Kragujevac, Kraljevo. Ako je pun, on nestaje tu. Ali ti nikad ne znaš koji će stane. Moraš biti u pet, pa koji stane. I nikad neću zaboraviti, ne znam u koje vreme je stao jedan. Je li ti ono Miroslav? A ostavi, vidite kako. Stade jedan autobus, ovdje smo mi u Beograd. Ne znamo mi koji je to red veličina klopa po restoranima. Danas znam da je to Bajlonija pijac. Tad nisam ni znao. Danas smo otišli na neki pijac. Kupili smo kilo one domaće srpske kobasice, jednu veknu hleba toplu i na pijačnu tezgu. Na klopa smo se mi. E, sad možemo u osvajanje. Beograda. I kad ste došli? Pa moram da ti priznam da u to vreme, to su 71. 2. 3. 4. Kad su već malo počeli da uplivavaju neki, odnosno postali su popularni neki drugi ritmovi. Aha, da. I sad se pojavljuje jedan mlad momak koji bi da ponudi jednu tako mirnu pesmu, a po meni jedan od najljepših tekstova u našoj domaćoj narodnoj muzici, koji je pisao inače naš veliki pesnik Dobrica Erić. Aha, jeste. Jedna mirna pesma sa mnogo teksta, ali on ima 6 strofa zapravo. Jeste. Dugo traje, 4,5 minuta. Jer svaka strofa ima različit refren, zapravo ima 6 strofa. Ali prelep tekst. Čitava jedna priča je stala u jednu pesmu. Nisu urednici tadašnji baš imali mnogo sluha ni razumevanja za takvu ponudu. E onda kad smo došli dole u Gepratovoj, na vrhu jedne zgrade, bilo je predstavništvo Diskosa Aleksandrovačkog i radio je jedan sjajan muzičar kao urednik, bio pokojni Dobrivoje Ivanković. Dobro. Koji je to čuo na pravi način. I rekao je čika Obrenu, Obrene, kad možete da dovedeš ovo dete da mi ovo snimimo? Šta reče ovaj čovjek? Snimit ću. Da je tako je krenula priča. Koja evo traje 50 godina. Miroslave, ja sam posetila vaše Mrčajevce i oduševila sam se. A sad ćete da pogledate u prilogu čemu. Može? Može, može. Ajmo na prilog. Čika, Spase, kakav je Miroslav Ilić? Dobar. Ali dobar? Dobar i kao čovjek, kao komšija i kao... Preda redko tu ređe dolazi, ali kad god dođe uvijek se javi, uvijek je... Što kaže on, da... Kao svaki kulturan čovjek. Jel da? Volite njegove pesme? Kako da ne volim? Ste se družili nekad kad je pojavio? Jeste vi njegova generacija? Ja sam se družio s njegovim ocom. Mi smo u grupu i stari poveljari bili do pre nekoliko godina, dok se to nije izumiralo, rasturilo. Kakav je život ovdje u Mrčevcima? Jel ume Miroslav da prošeta svojom ulicom? Kako da ne ume? Uvijek prošeta, uvijek dođe kad su vašali, kad je nešto. Uvijek je to, uvijek se nađe. Jel tako? Volite njegove pesme? Koja vam je omiljena? Devojka iz grada, recimo. Svaka pjesma njegova je dobra. Jel da? A suprugu vam upoznajte, decu? Kako da ne poznajem? Decu ne poznajem, slabije dolaze tu, a suprugu poznajem, odlično. Gordana je dobro. Gordana, goca, da. Pričiva ovako, jako dobra, jako druga. Harambaša, tako? Druževna, druževna.
Kakav je Miroslav? Vi sigurno ga znate i kad je bio mlađi. Od detinjstva. Od detinjstva, pa da. I? I tako smo večete ostali, Zvezdaš on, Zvezdaš ja i... Gledate zajedno utakmice, jel da? Da. A jao, navijanje samo tako? Da. Inače, ko komše je dobar. Dobar, jel da? Dobar je, ko komše, dobro su i porodice i tako svi. Uh-huh. I otac, i majka, i svi su bili dobri. Svi su dobri? Sa nama su dobri bili, a sa drugima ja ne odgovaram. Ko će bolje da kaže nego meštani? Je, a inače samo da znaš ovaj prvi sagovornik, Čika Spasoja. Tako je. Kako on pravi dobar svadbarski kupus, kad bi ti znala. Kad je kupusijada beš u Mrčevcima? To je obično drugi vikend u septembru. Znači, omaš, ali sledeće godine dolazim. Ali ne samo na kupusijadi. Čika Spasoja su uvek angažovali o veseljima nekim većim. Da li je bio ispraćaj u armiju svojevremeno ili... Ne znam, venčanja, krštenja. Da, uvek kad se prave svadbe. Čika Spasoja je bio glavni za svadbarski kupus. Bravo. Sad mi ide vodice na usta. Meni, verujte. Ali htjela sam da vas pitam, i Lepa Lukić vam je tu komšinica iz drugog sela. Jeste poznavali? Taj kraj je dao mnogo sjajnih pevača, izvođača i kompozitora. Kraljevo, Kragujevac, Čača, Kužice. Taj kraj je stvarno dao mnogo sjajnih izvođača. Jeste poznavali Lepu pre nego što je i ona stupila u te muzičke vode? Se družili, ste išli... Viđao sam je. Aha, eto. Gledao sam ono gurkanja. Evo je... Nije sam da tad prezivala Lukić, Mušović. A, jeste Mušović, tako je. Čini mi se. Ali ja nisam poznavao. Nisam je poznavao i... Ja nisam ni slušao u to vreme nešto specijalno, tu muziku. Pa da, vi ste Beatles-e slušali. Pa... Jel' tako? Pa, ja sam generacija koja se borila za slobode na kojima si se ti rodila. Tako je. Jel' govorite engleski jezik? Ne. Ne, ali... Ne. Onako, ne, ali ne mogu nigde da ostanem na cedilu. Onoliko koliko mi treba da se negde snađem. Toliko mogu. I to je smešno, ali dobro, Bože moj. Ne, pa daleko bilo, nego zato što ste voleli Beatles-e i tu muziku i onda se mislila... Vezano za jezik. Pazi, ispričat ću ti... Jedne godine smo, mislim da je to bilo 87. 8. putujemo za Australiju. Dobro. Dobrivoje Marinski, vlasnik jedne televizije u Aranđelovcu, a i moj prijatelj i povremeno i saradnik. A idemo na turneju Halid Bešlić i ja za Australiju. Ide sa mnom i moja supruga. Znači, naš četvoro ide. I sad mi nismo imali pojma kad smo krenuli, nismo zagledali. Mi u Singapuru izlazimo s leta, spavamo, pa sutra dan ponovo se čekiramo za Sidney. Au, majko moj. Pa jesu, 24 sata. Ma ne, ajde, snađi se sad ti tu. A nekad, Halidu, Marinskom i mojoj Gordani. Odoh ja. Sačekajte. Pokušat ću ja da se snađem. E sad, zašto ti ovo pričam? Ja sam uspeo tamo onaj information desk. Da. Objasnim da nas je grupa četvoro, da mi treba dva taksija, pošto smo imali dosta prtljaga. Marinski je nosio dva ogromna kofera kaseta. I to je bio njegov biznis. Prodaja kaseta tamo. Da mi treba dva taksija, da mi treba hotel, da mi trebaju dve sobe. Majko moja, nekako sam ja to... Excuse me, help me, please. I sad, dobro, žena me je ipak pala na osmeh. Pa da. Sve sam ja to organizio, ali smo došli u hotel. Dobro. I sad, ja treba čoveku da po lokalnom vremenu kažem ujutru kada nas probude da stignemo na aerodrom, da se čekiramo iz Singapura za Sidney. Dobro. Znam ja u koliko sati da mu kažem. U 8 je bilo, sećam se, po lokalnom. Ej to klok. Sad je ovaj čovjek mu gleda, ej to klok. Kako beše buđenje, Boga mu njegove. I ja lepo preko onog pulta na recepciji. Ej to klok i malo ga prodrmo ovako. A vejka, pa to idu...
dobro, bilo je to burlesknih situacija, mali milion, mislim. Ali hoćete da mi otkrijete zašto vas nisu primili na Vojnu akademiju? A, i to si išće prikala. Pa, ja sam... Negde, ja mislim da je to bila druga godina u gimnaziju Čačku. Dobro. Tad izlazio jedan časopis omladinski. Dobro. Zvao se Mladost. Aha. I ja i moj zemljak, u istom smo razredu bili, Veselin Pavlović, dobro, smo jedan dan pročitali konkurs za Vojnu akademiju. I pomislili smo i on i ja, a što mi ne bi konkurisali? Ali smo se razišli. Ja sam hteo da konkurišem na Vojno-tehničku akademiju, to je bilo u Zagrebu, a on je hteo da konkuriše u plavce, vazduhoplovce, a to je bilo, čini mi se, u Mostaru. Ali smo obojica konkurisali. I obojica smo dobili vojne stipendije, i tad si bio u obavezi, ako dobiješ vojnu stipendiju, onda posle u službi odradiš, ne znam, duplo godine studija, a posle biraš da li hoćeš. Recimo, ja da sam otišao na Vojno-tehničku akademiju, inženjeriju, ja bih bio, mogao sam 8 godina da odradim u armiji, a posle toga mogu u civilstvo da se prebacim da budem inženjer. Dobro. Međutim, nećeš mi verovati, mene su posle jedno par meseci oglasili nesposobnim za aktivno vojno, ja sam vojni rok služio, dobro, ali za aktivnu vojnu službu su me oglasili nesposobnim zato što imam problem sa desnim uhom. Imam oštećeno desno uho, za koje ja nikad nisam niti primećivo šta, niti sam znao. Ja sam onda, kad sam dobio rešenje, ja sam pitao majku, jer sam li ja imao nekad problema, a onda mi je ona rekla da sam ja još kao beba od 10 meseci imao jako upalu srednjih ušiju i da mi je od tad ovo desno malo... Meni to ni dan danas ne smeta, ali za tadašnje kriterijume aktivne vojne službe to... I eto. A moj drug Veselin je, boga mi, završio vojnu akademiju. On je završio. I dugo je bio na vojnom aerodromu Petrovac u Skoplju, zamenik komandanta. U penziji je sad već i on. Sad bih vas pitala malo i o vašim kolegama. Šta vam je rekao Tomas Zdravković kada ste ga upoznali? Pa dobro, Toma je bio lik, stvarno je bio lik. Meni je žao... Ako neko treba da napiše knjigu Kako ubiti samog sebe, to je on trebalo da uradi. I meni je žao zbog toga. Meni je žao da je bio posebna pojava. Bez obzira da li se nekom sviđale neke njegove karakterne osobine ili ne sviđale ili favorizovali ga u ovom ili onom, ali je bio specifična pojava u ovoj vrsti muzike kojom se ja bavim. A prvi komentar je bio kad smo se upoznali, a ti si Dado onaj što peva one frulice, ovčice, čobanice, trte mrte. Ej, zajebi to. Dođeš ti kod Dada da tebi Dada napravi jednu kulturnu pesmu. Aha, kulturnu. Da. Ma dobro, Toma. Ja sam ga voleo. Bez obzira što umeo da bude on... Umeo je, pa da. E sad, bili ste jako bliski sa Šabanom. Izuzetno. U jednom trenutku ste zahladili odnos. Šta je zaista bilo? Ne, ne. Otkrijte nam, čitali smo dosta toga. Nikad mi nismo, zlato moje, zahladili odnos. E, kažite nam tačno, šta je istina? To je bilo jedno... Veoma, veoma sjajno drugarstvo. To je veoma sjajno drugarstvo. Znači, malo ljudi to zna. Ja nisam imao prilike o tome da pričam, niti je bilo potrebe, niti je on o tome imao potrebe da priča, niti je to osjećaj za potrebno, ali smo bili mnogo više drugari, prijatelji i kolege nego što se zna. Malo se zna da smo mi išli tamo 80 nekih godina porodično na letovanje u Dubrovnik. Porodično. On, njegova Gordana, Mihajlo se nije bio ni rodio. Ove dve bile. Sanela i Ilda, Marija i Marko moji, ja i naše dve Gordane. Išli smo na letovanje porodično u Dubrovnik. Jasno. I sjajno se provodili. Zašto je onda bilo ta... Pa dobro. Šta je nastao problem? Šta je se desilo? Povremeno uvek neko tamo smisli. Jesu pokušali da vas zavedu to? Pa...
Ne bih ja o tome. Dobro. Završio bih time da smo mi bili mnogo bolji prijatelji, kolege, nego što se znalo i nedostajem. On, na neki način, eto, ti to možda nazoveš rivalstvo. Dobro. Ali, to je bilo ono pravo, inspirativno rivalstvo uz drugarstvo. Idemo sad na kratke reklame pa nastavljamo. Jel može? Razumeo prijem. Tako je, reklame. Nastavit ćemo ovako da prečešljamo to oko vaših kolega. I sa Zoricom Brunclik ste bili na sudu. Da. A šta se desilo? Ništa. Ali to je nama medijima bilo zanimljivo. Dobro. Da? Ništa. Ništa. Evo, ona je sad slavila. Jeste. I bili ste gost. Tašmajdana sam bio gost. Jasno. I od toga, pa šta, ja sam davnih godina naučio neke lekcije. Koje su to? Pa evo recimo, jedan od legendarnih novinara, pokojni Zoran Predić, radio je u Politikinoj kući, uglavnom za TV Reviju. I baš spomenuo se malo pre Šabana, mi smo često sedeli u onom, mi smo ga tad zvali Bermudski trougao. Grmeč, Šumatovac, Lipa, to smo zvali Bermudski trougao. Tu se sve dešavalo. Tu je bila svojevrsna berza, ali svega. Ako si hteo tekst, ako si hteo pesmu, ako si hteo turneju, ako si hteo bilo šta, u tom trouglu nije bilo... Sve se dešavalo. Nije, pardon, nije bilo šanse da ne nađeš ono što tražiš. I često smo sedeli zajedno, recimo pokojni Zoran Predić, pokojni Šaban i ja. Ja sam to smatrao drugarstvo. Jasno. I jednog dana ostao osvane u TV Reviji, Zoran opleo Šabana, nešto tamo. I ja kažem, pa pobogu, Zorane, si morao, mislim, ovako. Da kažeš. A on meni kaže, Miki, se razumemo ti i ja. To što mi sedimo zajedno i što smo drugari, to uopšte ne znači. Ako ja sutra dobijem neku informaciju ili šansu da te malo poguzi, pa ja ću prvi to da uradim, broze. Kao što ti juriš hit pesmu, ja jurim neki hit tamo, članak. Za mene. Tvoje je da se trudiš da mi ne daš povod. A inače, to da neću, to zaboravi. Nema više nikad se na štavno. Je. Ali tad si morao da imaš čvrst. Dokaz. Dokaz. Tako je. Da to što pišeš, da je to tako. Bravo. Neću dalje. Da. Znate šta bih vas još pitala? Na vašim koncertima se u prvim redovima mogu vidjeti visoki državni funkcioneri. Gospodin Tadić, Boris, je, ajde da kažem, uvek prednjačio. Uvek je bio tu u prvim redovima. Pa meni je to prirodno, pa Zet mi je bio tamo, pobogu. Pa dobro, bio je meni i Zoran Lilić. Jeste. Bili su mnogi. Mnogi su bili. Dobro, mnogi. Jel vas zovu da vas pitaju za zdravlje, na primer? Pa slušaj da ti kažem. Ja nikad nisam jurio politiku. Da nemam svoje političko biće, imam. I za mene je onaj ko nema neko političko biće, nije čovjek. Jasno. A moraš ga imat, pobogu. Ali ja nikad nisam jurio politiku. Politika je jurila mene. Jeste. E sad, izvini, bit ću iskren do kraja. Budi. Boja je bilo da li ću da pristanem i u kojoj meri ili neću. Uglavnom sam pristan. Jeste. Ali... I to me mnogo koštalo. Je li tako? A u kom smislu? Neću na taj način uopšte pričam i da pravim od sebe nekog paćenika, ko mi šmirila uši, nikome ne bio po ušima. Što uradiš na svoje plećima da nosiš, muški, junački, ja zdravo. Ko ti šmirila uši? Ali, da kažem, ukazala vam se prilika da budete i političar? Kad? Pa, dok ste SPS. Ne, šta je sve to moja bilo? Ja ti još jednom ponavljam. Moje je bilo da li ću neku političku opciju javno, da ono, kažem, ovo mi se sviđa. Tako je. Ja bih voleo to. Ali da participiram, to mi nije padalo na pamet. Ma moj zanat, nisam htio da menjam, ma ni zašto na svetu. Da participiram, da me postavi on za ovo ili ono, ma ne zanima me. Moj zanat je svetinja za mene uvek bio. Pa jasno. Svetinja za mene uvek bio. A to, koliko me je to povremeno koketiranje, jer nikad nisam bio član
A niste? Ne. E, pa to je da. Ne. Sećam se da je bilo priča. Ja sam skoro pričao sa jednim tvojim kolegom za jedne druge novine. A za Nedeljnik? I rekao sam mu da nisam bio član nijedne partije. Onda se posle izvinio, jesam. Imam 6 meseci staža u komunističkoj partiji kao mladinac od 18 godina. Eto, bravo. A znate šta bih vas još pitala kada je to u pitanju? Da ste imali priliku, šta biste promenili u našoj zemlji? Na šta bi se vaš angažman odnosio? Pa, zlato moje, ono što meni smeta... Eto, šta vama smeta? Prvo da se razumemo. Ja se nikad ne bih vratio na ono vreme jednopartijsko. Ne. Ali jednu stvar bih, vrednostni sistem. Sistem vrednosti, da, sutra bih vratio. Ali od kad je krenuo u našoj voljenoj Srbiji pluralizam politički, sve mi se čini da se ukopavamo u dva rova. U ovom je belo, u ovom je crno. Aman zaman ljudi. Niti je ikad, niti je juče, ni danas, ni će sutra biti sve belo, ni sve crno. Jasno. E to, te isključivosti, mene užasno nerviraju. A ste imali priliku da upoznate ili da pevate za Tita ili Miloševića? Ne. Niste? Ne. Sticajem, Boga pitaj kojih okolnosti. A i da jesam, misliš da bih se odrekao toga? Da se ničeg iz svoje biografije ne odreče. Da, naravno. Tako je. To je to. Ima, hvala je Bogu, ima mnogo više lepih stvari. Ali ima i nekih koje mi se mogu zameriti. Koje? Ali, Bože moj, šta sad? Šta mi ste sebi zamerili? Pa naj... A, recite slobodno. Pa najviše mi zameraju to što sam svoje vremeno umeo, recimo, da se malo previše opustim. Mislite da popijete? Ne. Ali... Kome sam ja šta nažao time učinio? Nisam niko. Ja nikad neću zaboraviti jedne prilike kod mene u Mrčajevci. Mi smo imali tamo jednu svoju bojemsku legendu. Pišta, pekar, pokojni. A, veseljačina, jedan bojem. I sad ja znam da sam sedeo sa njima zajedno prethodne večeri, da sam malo više bio potegao, a sad ja, pošto ne podnosim tu količinu alkohola zadovoljno, Miroslav, nema šanse da nisi napravio neko sranje. I sad ja krenuo od kuće prema čaršiji u Mrčajevci, znaš, ono, sago glavu, samo da uđem u kafanu, da sednem, da mi je zid iza i da gledam kako ko ulazi, kako ko reaguje, da vidim. I sad ja nadomak kafane, neko ispred mene. Ja levo, on levo. Ja desno, on desno. Ja dignem glavu, čika pišta. Miro, molim, čika pišta. Da nisi ubio nekog. Rekao, daj bre, pišta, mani me čovječe. Miro, da nisi ukrao nešto. Pišta čovječe, šta je tebi? Miro, da nisi silovo sine nekog. Ma pišta bre, ma ostavim, mani me čovječe. Jeli? Jes bio pijan? Rekao, jes. Mnogo, jes. Pa šta si sago glavu pizda? Koliko dana niste umeli da dođete kući kad se napijete? Je li bilo toga? Ne, ne. Ne. Šaban je jednom otkrio da, Šaban je otkrio da 3 dana nije dolazio kući. Pa dobro, koliko se često njegova goca, koliko je selila porodicu, mislim, nije ni čudo. Ali ja sam se uvek vezivo. Ja sam došao pre 30 kusur godina gore u naselje Višnjička banja i tu sam još... Ili mislim u tom smislu da kada popijete pa ostanete, zatvorite kafanu pa ostanete i dan, i dva, i tri. U tom smislu, pošto smo pričali o alkoholu. To se nije meni dešavalo. E, pa to. To se meni nije dešavalo i uvek posle takvih epizoda. Ja sam se naredna 3-4 meseca zapravo lečio. Jer je alkohol ne podnosi. Da, da, ja. Ali, znaš, mlad čovjek, šta ne možeš, ti možeš, pa ono, takmičiš se sa sobom, sa drugima. E, a znate šta sam pronašla? Dakle, da jednom prilikom, da li je istina ili je to možda urbana legenda da ste svojevremeno pod uticajem alkohola zapalili svu garderobu supruge Gordane jer je pričala da nema šta da obuče? Istina. Istina, jeste, je li tako? Pa kako je to izgledalo? Šta se desilo? Možete da nam pročite? Tako kako si pročitala. E, pa da. Vi došli? Ima jedna izreka kod mene u Mrčajevcima. Aha. Vo. Dobro. Kaže, sve što voko buče,
Znaš, voli onim rogovima da nabada plastove. I onda baca iza sebe ovako. Kada sve što ovo oko buče, baca na svoja pleća. E, to ti se odnosi na moje te epizodice. Koje su meni, i one čak, i njih se ne odriče. I one su bile ljudske. Znam si čoveka? Kažite. Ništa. Ne, recite mi sad. Pa zamisli čoveka budalu, uzme, iznese, zapali ženu. Ljut. Pa da. Da, nije ni imalo to mnogo u to vreme garderobe, srećom. Sad bi to bio veći problem. Veći problem, pa da. I veća šteta. Jasno, da. A dobro, sve to, da kažem, život. Pa ja ti još jednom ponavljam. Ja nisam od one fele da se odričem nekih detalja iz biografije. Ničega se ne odričem. Stojim uspravno i ono što je najvažnije, svakog mogu da pogledam u oči. To je tačno. Svakog mogu da pogledam u oči. A sećate li se ko vam je poklonio i ko vam je na vaš prvi koncert u Domu sindikata, ako se ne varam, doneo cveće? 72. Znači, pre 50 godina sam ja snimio pesmu Voleo sam devojku iz grada. Evo sad slavim i tih 50 godina od tada. Ali mislim da su to bile večernje novosti, su tu pesmu 72. proglasile za najbolju interpretaciju, ne znam, trte mrte, pa je bila neka manifestacija u Domu sindikata i ja nastupam. Dobro. To je bio jedan od mojih prvih ozbiljnijih profesionalnih nastupa. I pošto ja kao mlad pevač još nedovoljno afirmisan, nisam očekivao da neke obožavateljke nagrnu tamo, dogovorimo se Gordana i ja da mi ona donese cveće. Da i meni neko donese cveće, jel te? Bila je jedna slatka curica, ne znam ko je poslao, ali bila je i supruga. Ali znaš šta je najveća pišurija? Što sam ja imao takvu tremu, da ja kad sam završio pesmu, ja sam odmah zbrisao prema izlasku sa scene. I onda me muzičari zovu. Miroslave, Miroslave, imaš cvet. Ja se vraćam i odavde do ovde prema Gordani, ona mi je pružila. Da znaš da ovo nema smisla? Zaboravio si šta smo se dogovorili. Sad imam još jedno iznenađenje za vas. Verujte mi, za ovo iznenađenje sam se baš potrudila. I želim da vidim vašu reakciju. Molim prilog. Od tog dana od tebe baš ništa ja ne čujem. Brate Miroslav, kako si? Pomoga da govorim za Miroslav Ilić. Za Miroslav Ilić može da pričamo mnogo. Bilo je 1986-87 godina, kada za prvi put sam vidio Miroslav Ilić u Sofiji. Pa ja ne znam ko je, samo sam slušao ko je Miroslav Ilić. Kada to je bio Hristo Stojčkov od Srbija. I od njega den do danas ja imam brat. I moj brat se kaže Miroslav Ilić. Kako ste znali? Je to vaš zajednički pozdrav? Nisam ovo očekivao, verujem. Pa znala sam ja to. Stvarno sam iznenađen. Ali ta priča je, mislim, nemaš ti toliko vremena u ovoj emisiji. Ta priča sa Hristom je posebna, mislim, po mnogo čemu. Pazi, Bugarska tadašnja i Jugoslavija, negde od 79. do 89. čini mi se, bili su na nivou država malo zahladneli odnosi. I naši pjevači nisu mnogo tamo često išli. Onda sam 89. ja, na nagovor mog prijatelja iz Niša, Vitka Radomirovića, Vitko je stupio u kontakt sa nekim ljudima iz tih kulturnih institucija u Sofiji. Ulazim u Bugarsku. I imao sam od ranije, ja sam u Bugarskoj prvi put bio još 84-85. godine, zlato moje. Imao sam jednog prijatelja, zvao se Zarko, i on mi kaže, Miroslav, ima jedno momče ovde, on je najbolji mladi bugarski futbaler, a mnogo te voli i hteo bi da se upozna. Kaže, ja volim futbal, Zarko, daj dovedi dete da se upoznamo, da se ispričamo. I mi se tu upoznamo, a sutra dan je bila inače utakmica. I to ne koja, nego gradski derbi, najveći bugarski derbi, Levski i CSKA.
I pošto ja nisam do uveče imao obaveze, otišao sam na utakmicu. A u majko moja, ovaj dečko igra odlično. Ja nisam neki veliki fudbalski znalac, ali volim fudbal i pratim i znam šta je dobar igrač. Jasno, jasno. A u kako ovo dete dobro igra. A onda posle toga sam i privatno umeo da pozovem Vitka u Niš i zapucamo u Sofiju, samo da gledamo dečka. Majko moje. Jednom je čak pala i opklada. CSKA je te godine, valjda 90. igrao četvrt finale tadašnjeg Kupa šampiona sa Spartom iz Praga. I Hristo me pozove na utakmicu, ja sa Vitkom odem. Međutim, Hristo pobegne iz karantina i zasedne sa mnom i Vitkom u nekoj kafanici tamo u Sofiji. Ja ga stalno opominjem. Jedan sat, Hristo, idi na spavanje, čoveče, važna utakmica sutra. Ništa ti ne brini. Dva sata, Hristo, molim te, kod Boga, idi spavaj, čoveče. Dva sata, sutra važna utakmica. Ništa ti ne brini. Negde oko pola tri, on ustaje, ide tamo u karantin i kaže Vitku, sutra ja dajem dva gola. I Vitku kaže, ma daj, ti nećeš moći da igraš sutra. I tu padne opklada. Po onaj boks viskija, koliko beše onom boksu, šest flaša. I kreće utakmica, prvo poluvreme, Boga mi Hristo, Saši jedan gol. Ovi ga igrači jure da mu čestitaju, a on gleda gore, zna gde sedimo, ja i Vitko, i pokazuje mu kao, evo ga jedan. Kreće drugo poluvreme, negde 70 neki minut, slobodan udarac, malo iskosa, ona njegova pozicija. On namešta loptu i gleda gore prema loži, samo što ne kaže Vitku, ode tvoj kašon. I kad je sašio u same rašlje, gol, opet ga ove njegove jure da ga izgrle, razumeš? A on? A on trči prema nama i viče dva i pokazuje, dođeš mi kašon Vitski. Mnogo dobar lik, a osim toga jedan od najboljih fudbalera u prošlom veku. Mislim, to je činjenica. Ali najveća burleska vezana za njega. Dobro. Je drugi jedan događaj. E, koji? 90. i mislim 4. 5. igra se u Barcelonu, on je već prešao u Barcelonu i postao bog u Barcelonu. Jasno. Ako nisi znala, u Barceloni su igrali mnogi fudbaleri koji su osvajali one zlatne lopte, zlatne kopačke. Ali Hristo je prvi fudbaler koji je igrama u Barceloni. Jer ovi su, kad dobiju ono, dođu u Barcelonu. Jasno, jasno. A Hristo je igrama u Barceloni zaslužio i zlatne lopte, i zlatne kopačke. I bio bog tamo. I sad dolazim ja na tu utakmicu sa Paris Saint-Germainom 94-5. godina. On je naravno u karantinu. Ja sam Marijanom, njegovom ženom i mojom Gordanom, malo tu po Barceloni i dolazimo na utakmicu. Tad je Nou Camp primao oko 120.000 bilo stajaćih mesta. Krcat stadion, mi seli pored aut linije, oni istrčavaju iz tunela i Hristo iz onog tunela zna gde mi sedimo. Preskoči one reklame, mi se tu izgledamo. 120.000 Španaca gleda ko je ono govno, tega Hristo onako grli, ljubomorni. A ja kao, ma sam iz Bučajevaca. Mi ponosimo. A kako ste se okumili i pobratili? Kako je došlo do toga? Nismo se mi okumili, nismo se pobratili. To je bila njegova ideja. Još nije bio otišao za Barcelonu. Ja sam otišao sa mojom suprugom u Sofiju da se vidimo. I on mi je rekao, Miroslave, šta radiš sledeće nedelje? Kažem, ništa specijalno. Ja te molim da dođeš. Ja ću da pripremim specijalnu večeru ovde u jednoj tradicionalnoj bugarskoj kući sa tradicionalnim menijem, onim bugarskim. Ja želim da se pobratim sa tobom. Nije to bilo ono crkveno. Nego to je bilo ono... Ručak, večera i mi smo se od tog dana pobrati. Kada se čujete, se viđate? Kada ste se poslednji put? Pa evo, čula se. Evo sada? A ovako, inače? Pa dobro, on već davno nije u Evropi. On živi na Floridi, tamo radi za jednu meksičku televiziju. Radi neke dokumentarne programe. Mislim da će komentarisati sad ovo svetsko prvenstvo. Nismo baš toliko često u prilici da se viđamo zadnjih godina, ali se povremeno naravno čuje. E, dobro, sada imamo ovako. Pitanje gledalaca. To je naša rubrika. Gde vam gledalci postavljaju pitanje, a imam još jedno veliko iznenađenje za vas. Koliko bi trajao ova emisija, Bog? Kad ste vi u pitanju, ja bi ovo 3 sata, ali moram da kratim, pa bih vas zamolila. Dakle, što kraće i preciznije?
Jel može? Idemo na rubriku Ti pitaš. E ovako, Miroslave. Koja je cena toga ostati svoj i slobodan? Vi ste se za to zalagali svih ovih godina. Užasno skupa. Užasno skupa. I to nije samo u mom zanatu. U svakom zanatu, po svaku cenu, želeti slobodan, se skupo plaća. Drugo pitanje. Bili ste prva muzička zvezda koja je nastupila u Hrvatskoj posle raspada Jugoslavije. Jeste li imali neprijatnosti tada? Neke koje bi ugrozile tvoj integritet. Vaša. Na bilo koji način, ne. A šta ste doživjeli? Pa dobro. Bilo je otpora pojedinih grupacija. Ali su vas sređali, na primjer, ili nešto? Na nastupima? Ne. Ne. Dobro. Ajmo onda, koje su vas sve političke partije vrbovale da pevate za njih? To je svojstveno pevačima. Pa nije to specijalnost srpska. U celom svetu. Normalno. U celom svetu se angažuju poznate njonje, da li glumci, pevači, ne znam, baletani, fudbaleri, košarkaši, u te svrhe. Nije Srbija izuzetak. Mene samo nervira što se u Srbiji to mnogo više zamera tim ljudima nego tamo negde u nekom drugom svetu. Je li bilo neko od ovih, da kažem, naših partija posebno? I da ste im se zahvalili? Nisam dobro razumeo. Da niste pristali da pevate, na primjer, za njih nekoj proslavi na trgu ili nešto? Tu sam samo izgubio pare. Sve dok su ovi bili žuti na vlasti, tu sam gubio pare. Ljudi me zovu. Evo, sećam se odlično, to možda proveriš. Evo, to će da gleda, vidi, ovo će da vidi neko. Da. Sećam se jedne godine dok su žuti bili na vlasti. Dobro. U Nišu. Miroslav, hoćeš da pevaš kod nas na trgu Novu godinu? Kažem, neću. Što nećeš? Pa mi ću te platimo, čoveč. I to fino. Da. Neću. A što nećeš? Zato što će odmah dupu prstom u zeta mog. Jeste. Da kažem, namestio ti zet. Eto, dati im. E, zato posle kada je došao SNS, Bata Gašić me zove i kada hoće da pevaš, doći nove godine kod mene u Kruševac, kada hoću. Ja zdravo. Pa dobro. Ajmo sledeće. Dakle, na što ste najponosniji u karijeri, a na što u životu? Na što ste najponosniji, pored toliko hitova, to je sigurno. Ali ima još nešto u vašoj karijeri, na što ste ponosni? Pa najponosniji sam na to, Zlatko, pazi, popularnost i sve ono materijalno što ide uz popularnost. To je opasna igračka. Jeste. To je takav atak na tvoju psihofizičku konstrukciju da to mnogi ne izdrže. Ja se ponosim time što još uvek, a sad je valjda više i kasno, da se nešto menja, nikad nisam prepoznao u sebi neke ožiljke. Dozvolit ćeš mi, ja sam u grupi onih koji su na Balkanu i proteklih 50 godina bili uvek tu negde pri vrhu ili u vrhu. Ja ne prepoznajem ni dan danas neke ožiljke od te popularnosti i svega onoga što popularnost novi. I mnogo sam ponosan na to. A u životu? Na što ste najponosniji? Najponosniji sam na svoju porodicu. Zlato moja, tu nemaš dilemu, valjda ni ti. Normalno, normalno. Za čim, peto pitanje i poslednje, za čim žalite i da li postoji nešto što biste promenili? Da biste drugačije uradili, da biste nešto... Pa postojali su momenti kad si kao romantična magarčina baš prekomerno verovao nekim ljudima. To bih promenio. Da. Jao. Pa dobro, šta je tu je? Pa dobro, kažem ti šta je tu je. E, sada. Imam onako za kraj, nije baš još uvek kraj, ali sad jedno specijalno iznenađenje, ali zato idemo na džingl pa da vidite šta sam vam spremila. Može? Ajde. Miroslave, šta mislite, ko će sad uđi u studio? Koga biste volili da vidite? Pa nemam pojma. Već si me jednom šokirala. A sada, jao, sad kad vidite. Državni neprijatelj broj 1. Ko je taj? E, sad ćete da vidite. Ja molim iznenađenje da uđe. Želim ponovo da vas šokiram. Okej, nećeš me šokirati.
Da. O, Bože, gospodin. Dobro večer. Nisimo prečao posla. Da vidi, toliko je bila uporna. I dugo te nisam video. I nisimo prečao posla. A šta ću? Da. Izvolite, sedite. Nisam sobogu sportskih. Ne, ja ću, evo, ja ću, gospodin Šutanovac će levo, tu, vi ovdje. Evo, posle toliko godina zajedno... Nije te slagao. Nije te slagao, odavno se nismo vidjeli. Gospodin Šutanovac nije slagao. Nisu rekli, ti ćeš sesti tamo levo, a ja vamo desno. Ali vidiš, dobri smo, vidiš da znaju da smo dobri, tako da nije. E, ovo je zaista, dakle, prava slika da se zet i, kako se kaže, tast, cene poštuju i vole. Pa to je redka slika. Ali nismo se uvek u svemu slagali, evo, živog pitanja. E, da čujem. Dragane... Jedna stvar koja mi je žao u mojej karijeri, neko je što nisu ga primili u tu vojnu akademiju, pa da mu budem šef, kao što u meni šef kao tast, a ja njemu šef kao ministar, i da onda, pa ne, šta znači, nismo se slagali. Imamo različito mišljenje po različitim stvarima. Tako je. Ja nikad nisam slušao Beatlesa, recimo, a on je slušao, tako da to su neke stvari koje su komplikovane u našim odnosima, sve drugo je više manje. A politički? Kako je to kada je strada i politika u kući? Pa, da... Pa nije on, u kući nije strada. Daleko od toga. Miroslav je čovjek koji ima svoj stav. Vjerujem da će ova emisija pokazati da on ima svoj stav i kad ima nešto onako, morate da imate ozbiljne argumente da ga u tom stavu pokolebate negde. Da. Desi se nekad ja njega, nekad od mene. Pošteno. Evo, sada je rekao da nije hteo da peva, da nije želao da peva. Ja znam i kad je to bilo. E, kad je to bilo? Sticam okolosti, čuo sam, bio je Simonović je bio gradonačelnik. Jeste mu zaista vi sledili taj nastup? Pa de... To je katastrof. Ja sam usređivo... Ako nisi znala, ovu sad arenu, on napunio. Stvarno? I prošlo. Ja sam usređivo nastupe gde je peo bez para. E da, samo me je koštao. Peo je na proslavi dana, ne znam, Prokuplja. Kod mojih drugara, moji su, inače, roditelji, otac mi iz Prokuplja i bilo mi drago i on je peo tamo za besplatno, što bi se reklo. Inače, ne, nisam stvarno i... Nekoliko puta sam ga dovoljio u situaciju da peva besplatno. Ne za politiku, čak i za privatno. Ali ovaj negde... Stupili da ga častite? Ja. Pa da, da izvadite novac i da častite. A ne. Ne? Ne. Ne, ono što ne znate, a ne znam da je pominjeno, inače Miroslav Novac koji je dobio časti deli muzičarima, jednom priliku se moj sin pitao zašto on to deli, što ne donese njemu. Ali to je neko pravilo koje on, eto tako, dugi niz godina. Je li se dešavalo u kući da se posvađate oko politike? Vi sa jedne strane, vi sa druge strane. Ali bilo toga? Ne. Zaista ne. Ne. Ima jedna anegdota koja je jako interesantna. E, slobodno. Možda se vam seti neke tamo 2010. otprilike ili 2009. godine. Ja putujem kao šef delegacije Ministarstva odbrane u Alžir. I tada sa mnom ide Dušan Spasović koji je državni sekretar, neki general Perić koji je iz ministarstva i ima nas malo veća delegacija. I nas dočeka tamo jedan oficir, pukovnik Alžirske vojske, koji je tamnoput, inače je Tuareg, razlikuje se od Arapa, znači u licu je. I on priča neki jugoslovenski, neobičan, ali priča jezik i on nas dočeka i nakon toga mi sedam u kola, ja sedam s nekim generalom koji ne priča engleski, ja ne pričam francuski, ubijemo se do sada tih par dana, a ovi sa tim pukovnikom se zabave sve vreme, njima interesantno pričaju, on im objašnjava razne stvari. I posle neke dva dana... Idemo kod našeg ambasadora Kohuta na pripremu za sastanak sa predsednikom Alžira. Izlazimo napolje i ovi se sad svi se smeju. Taj oficir prilazi meni onako nenadano. Ja sad gledam šta se dešava. I on kroz stane mirno, on ozbiljno čovjek stane i kaže, gospodine ministre, dozvolite se obratim. Sad gledam okolo, svi se smeju. Ja kažem, izvolite, šta je tema? Sad i meni smešno, mislim. A on mi kaže... Da li je istina da je Miroslav Ilić vama tast? O Alžiru, tamnoputi oficir Alžirske vojske. I ja kažem, jeste. Što? I on počne da peva pozdravije, pozdravije. Tu stoji iz prezidencije i peva pozdravije, pozdravije. I sad mi smo svi ovako veseli, ja pitam odakle, vi to znate. On kaže, ja sam završio Vojno-pomorsku akademiju u Splitu, 80. godine, već ne znam tačno kad, ta pesma je bila neviđeni hit. Mi smo to u kasarni slušali na akademiji sve vreme i ja volim mnogo Miroslava i onda sam mu ja poslao neke diskove i videli smo se sledeći put. Tako da je Miroslav, ono što je još važnija stvar, sledećem danu na sastanku sa predsednikom Alžira, sa gospodinom Buteflikijom,
Ja sam ponudio školovanje njihovih oficira, pošto nismo od početka, od kraja 80. nismo školovali nikoga. I onda su oni poslali 25 oficira koji su ovde 6 meseci učili srpski jezik, a onda 2 godine bili na specijalizaciji. I takve su bile, mislim, 3 rotacije, tako da sad postoji oko 70 oficira koji znaju srpski jezik u Ministarstvu obrane Alžira, zahvaljujući pozdravi i Miroslavu Iliću. Koja vam je omiljena pesma od vašeg tasta? Ja imam mnogo omiljenih pesma, zavisno. Pa dajte 5. 1000 su za majku, recimo, to obožavam. Nekad sreli smo se u aprilu, kažem nekad. Srbija je naše blago. Srbija je naše blago, to je nešto što porodično mi momci iz kuće zadužbina od davnina, čuva i sina naše blago, čuva i za svoga sina. Kad sam dobio sina, ta pesma je prvog. To, sada, više manje, ono što je najpoznatije, to negde najmanje slušamo. Pozdrav je super pesma, Smej se smej, ali to, onako, to me mnogo ne začinje. Ima tu pesma Amerika, imamo sad i razlog, tako, ali metar moga sela, Amerika sela. Jasno, da. To se sluša sad i po Americi. A ono što sam još želao da vas pitam, kada se, da kažem, ste imali nekih privilegija zbog toga što ste zet od Miroslava Ilića? Jeste koristili to u politici? Imao sam, ne, pa dobro, ne privilegije. Imao sam situaciju jako interesantnu. Ne, bila je simpatična situacija. Neka prva poseta predsednik Tadić je postao predsednik i prva poseta Sarajevu. Ja sam bio u delegaciji sa njim. Prva poseta predsednika Srbije, praktično Sarajevu posle ratova. I on je hteo da vidi baš čaršiju. Inače, Tadić je rođen u Sarajevu. Sarajevu, tako je. I mi sad stajemo, ja sam u nekom kombiju, nas više u tom kombiju. Predsednik je napred vozilo, 2-3 vozila ispred nas. I mi izlazimo i sad neke 2 gospođe, onako sa maramom, zimsko doba, i ona kaže, joj, eno ga zet Miroslav Ilića. Da, ona ne zna kako se ja zovem. I sad Boris prilazi, mi se svi smejemo, i on kao, šta je smešno? I kažem, Boris, stani bre pored mene, te prepoznaju kao predsednika od zeta Miroslava Ilića. Ne. Da što je bila najveća Burleska, Dragane? Podsjetim. Izvini, zlato moje. Recite. Halid Bešlić. Dobro. Da, bio sam. Koji je inače moj fenomenalan drugar. Pre par godina ima saobraćenu nesreću. A ima sad već 12-13 godina. E pa toliko. Ostoji bez oka, ima baš žestoka saobraćena nesreća. Da, sećam se. A Dragan mora u Sarajevo prirodom svog posla. Ja uzmem, napišem par reči pisance jedno, Halidu kao podršku. I zamolim Dragana, pošto on može tamo sa tim službenim kolegama, može da uđe u šok sobu. Samo da mu ostavi to na sto, ako nije u stanju da ga odmah pročita, ali neka mu ostavi tu od njegovog jarana iz Beograda, razumeš? I sad meni Halid posle toga priča. Jebo, ti došli kod mene u sobu. Kao, što tražiš ti, ministar odbrane Srbije? Kao, ja u panici, šta mi tražiš, ministar odbrane? Šta, hoće da on odbrane, ministar odbrane Srbije? Kada je Halide, smiri se, to je od Miroslava Ilića, zet, ono te pismo. A tako mi recite, jebo. A inače ima jedna isto interesantna stvar. Moj otac je radio u Češkoj, Češko-Slovačkoj, to vreme 70. godina. Radili su fabriku Škoda, su radile firme iz Beograda i iz Zagreba. I ja sam živao tamo 2 godine sa svojim roditeljima. I onda je tamo negde, ne znam da je 29. novembar, tako neki 1. maj, nekim praznicima, mi smo svi išli u neki veliki dom kulture u Mladoj Boleslavi i tu se prikazivao po pravilu neki partizanski film koji smo gledali svi onako, gutali ga, što bi se reklo, i onda je bio neki kulturno-zabavni program. I te godine je bila Josipa Lisac, gde su svi muškarci, da kažemo, ono, tate su sve bile u Josipu Lisac, ona je tada bila mlada, lepa, 70. neka 3. ili 4. godina. A drugi zabavljači, to su isto miksovali, pošto je bilo iz Zagreba, je bilo ljudi i bilo je iz Beograda, a drugi zabavljač je bio Miroslav Ilić. Bio je Zakarijah Đezić. On je u ovoj temi za nas bio nebitan, da. Bio lep čovjek. I ne sjećam se, moguće da je Zagreba. I onda su mame sve za Miroslava, tate za Josipu, a mi deca se muvamo kako gde. Ja jedan danas imam kod kuće od Josipe fotografiju, znači 74. godine, a pozadnje ona napisala Draganu od Josipe. Eto. To je nešto što mi onako uspomena draga i sećam se da i još jednom prilikom smo ga gledali onako spontano u Šumicama, pevao je na krovu onog doma pioniru u Šumicama sa gornje strane, ne znam, sećaš, mene mama vodila da ja joj pravim društvo, pošto ja tu muziku u to vreme nisam slušao, baš kao što kaže ni on.
Ali, gospodine Šutanovac, kada ste upoznali Mariju, ćerku od Miroslava Ilića, i kada ste saznali da je ona naslednica muzičke legende... To ima svoju priču, da. Ispričajte nam. Pa, bila je u jednom lokalu u Beogradu, je bila promocija jednog alkoholnog pića koje se zove Drambuji. Dobro. I tu je došao jedan Škot koji je bio onako u kiltu i donao je sve to neke viskije, aparaturu neku raznoraznu i donao je te flaše viskija. I mi smo bili na toj promociji. I onako to se pije pažljivo. Nismo bili baš najpažljiviji, ali niko nije bio napijen daleko toga. I sve o nekoj priči ja razgovaram s Marijom i ja stvarno nisam znao ko je njen otac i iskreno da vam kažem, nije me ni zanimalo. Ali u nekoj toj priči sad ona kaže, ja ne znam, preziva se Ilić. Ja kažem kao Miroslav. Ona kaže, što Miroslav? Ja kažem kao Minimax. Kao da. I nastavimo dalje, to ide večer, mislim, onako pijuckamo to neko piće, koje inače sam pio, sveća se kad se rodio Predrag. Išao je za mnom na pola metra. Tad sam shvatio koliko si težak. Koliko sam nosio. Ja sam morao da ga nosim do kuće. I u nekom trenutku ona kaže, ja kažem, pošto ona tata, očigledno, mislim, tata je centar sveta u to vreme, dok nije dobila svoje sinove. I ona kaže, u momentu tata se bavi stradom, muzikom. I ja sad onako kroz taj alkohol, kažem, čovječe, da li sam ja nešto rekao za Miroslava? Nisam nešto rekao za Miroslava. Šta sam mogao da kažem? Ja njegovu muziku ne slušam. Nisam nešto valjda lupio. Hvala Bogu, nisam. I eto, to je tako sam. A vaše prvo poznanstvo, odnosno upoznavanje, kako je izgledalo? Sada čekao me kod Marije kući. Jednom prilikom sedao je nepozvan da vidi ko je taj što s ćerkom izlazi. Inače smo, da, imamo mi neke priče koje nisu baš za medije. Vodio me u Bugarsku kod Hrista. Razmišljao sam da će da me vrate. Da će da me ostave u Bugarskoj. Pa čekaj, bilo čupavo. Bilo opasno. Gledajte zajedno na Ugarsku. Čovjek koji je inače njegov veliki prijatelj. Dobro. Koji je sedao meni s desne strane. Neću da ga imenujem. A njemu s desne strane je sedao momak koji je bio tada kapitan reprezentacije Bugarske u fudbalu. I sad taj čovjek koji za pojasom ima ovoliki pištolj. I ja kažem, Miroslavu, to je 2000. godina. Prvo me pitao ko je ubio Arkana. Tad si bio najsigurniji na svijetu. Da. I ja kažem, Miroslav, ovaj čovjek ima pištolj. Ma kaže, opusti se, on je naš 100%. Ja kažem, dobro. I krene pesma neka balada o nama, koju ja nikad nisam čuo do tad. I on me gurne ovako rukom par puta. Zete, pejaj, pejaj. Ja kažem, ne znam. Ne znaješ? Pripučujem ovu pesmu. On gurne ovog fudbalera pored njega, kaže, pejaj, on dečko neki mlad isto, kaže, ne znaješ, ne znajem. On pištolj stavimo na koleno. Kako on stavi pištolj na koleno, pošto su oni sedeli kao nekoj klupi, ja mislim da su posljednja trojica pala sa klupe, pošto su svi poskakali kao domine. Pritom su svi bili neki, po znacima navoda, tekuni. Žestoki momci i to. Pa bile su sankcije još uvek i to su oni što su pravili velike pare na sankcijama. I oni su, znači, popadali tamo, Miroslav je stao, ja sam se zaledio, ovaj mu drži pištolj na kolenu, ovaj dečko probledeo. Šta ćemo sad? On kaže, dobro, ne znaš da pevaš, vrati pištolj, ajmo Miroslave, pevamo mi. I kaže on meni, ja ti imam site diskovi. Tako se kaže na bugarskom? Site, svi. Site diskovi, site diskovi. I onda to večer smo išli dalje u neki provod i on kaže, ti Zet ideš sa mnom. A Zet me zove sve vreme. I onda mi sednemo neki ogroman auto. I on, disk, Miroslav Ilić. I odemo u provod, oni probude momka, koji dođe, recimo, oko 2-3 ujutru, razvuče onu muziku, da peva Miroslav Ilić. Miroslav Ilić sedi u provodu, a momak peva pesme Miroslav Ilića, jer ta ekipa oko Hrista voli najviše Miroslava i ne može niko drugi da peva. To su neka naša kratka... Samo to prijateljstvo ima genezu. Aha, dobro. Ja sam prvi put, zlato moje, u Bugarsku, Dragane, da Dragan zna, sam prvi put u Bugarsku ušao 1974. godine. I od tad, isključujući onaj period od 1979. do 1989. godine, stalno sam tamo. Tako da stvarno imam, a nikad nisam glumio tamo, mislim. Da, da, neku veličinu, nešto, da. Ali jedna stvar, nije nikad glumio, to mogu da se složim, ali je bio čovjek od visokog interesa Bugarske države. A dobro. I kada sam bio, ja sam radio u Interpolu jedno vreme, odnosno bio, kada sam bio da pogledamo neki njihov sistem za identifikaciju ljudi koji su ulazili u Bugarsku i izlazili, pošto imali pre nas,
I sad ja prvi put sam u Bugarskoj, sad koga da se setim ko putuje. Neka devojka radi za nekim pultom, tu je čovjek koji nas provodi da mi to gledamo, i savezna policija u to vreme. Ja znam da Miroslav Ilić putuje. Kaže, može Miroslav Ilić. I kako ona ukucala Miroslav Ilić, tako se ekran zacrveneo, utrčao je šef koji viče, ko ispituje Miroslava Ilića? Ja kažem, niko ne ispituje, nimo samo kada je dolazio. A kaže, ne, to mora šef da odobri, za Miroslav Ilića nemate pristup, nemate šifru. I ja rekao, vidiš, šef. To je naš VIP. VIP, da. A ste imali neke privilegije što vam je zet Dragan Šutanovac? Ne. Ne? Ne, imao sam samo neprijatnosti. Ne, ali ajde sad iskreno, nini tražio privilegije. Ne. Ne. Svašta su mi ljudi u životu... To spada u ono, izvini. Znači, to ide dotle, izvinam se samo sekund, to ide dotle da je on operisan na VMA u vremenu dok sam ja ministar odbrane, a da ja ne znam da je on operisan na VMA. To ide dotle, recimo, da kod kuće ima... I to mi je žao što nikad nisi prikazao nigde, jer bi to bilo, mislim, na kraju dana motivišuće i za druge ljude. Ima dva kofera donacija koje je poklonio raznim bolnicama, domovima zdravlja. To niko živ ne zna. Na meni je da kažem, možda se ljutiš, nije ni važno. Znači, humanitarni rad koji je on radio, i u vreme dok sam ja bio ministar, ja sam saznavao od generala Jeftića koji je bio načelnik VMA, a ne od njega. Moja tašta se operisala na VMA, ja sam saznao kad završi operaciju. Znači, ne samo da ne traži pomoć, nego naprotiv, ja mislim da čak iz inata. Čekat ću red, a neću zeta da zavolim ni da prođe granicu preko reda. Nije iz inata, nego neću da stavljam njega u tu poziciju. Pa dobro znam, ali šta kao pozovem lekare za stotine i stotine. A što moraš ti da ih zoveš kad ja već znam? Ali dobro, to je tačno. A osim toga, uvek sam hteo da ga podštedim tih bilo kakvih situacija koje mogu da izazovu neku priču, neku... Kad pročitate, bilo je dosta naslova u medijima o gospodinu Šutanovcu. Kad pročitate nešto, jel kažete, jo, ma nemoguće da je to moj zet, ma ovo mu je namešteno, ovo... Jel bilo takva situacija? Da, to moja. Pa ja sam se pre njega prekalio u tim stvarima. Pa realno, da. Pa vas zaboli? Vas je bolelo? Pa dobro, zaboli. To malo teatralno zvuči. Ne bude ti uvek pravo. Ne bude ti uvek pravo. Bez obzira što znaš da je mali procenat ljudi koji će da poveruje u to. Ma nije mali, kako mali. Pa ja sam opet... Mali procenat pametnih. Magarčina, romantična, koja veruje da je to mali broj ljudi. Bože moj. A da li su vas kolege sa estrade zvale da recimo nešto Dragan im sredi, da urgira za nekog nešto? Bilo toga? To je tašta sve otkačenjala. Tašta je bila najveća odbrana s te strane, bedem i kao, ma kakvi. Da, da, nije. Nije, ali vidi, jedna, stvarno... Ima jedan moj kolega koji dan danas ne govori sa mnom. Zašto? Ko? Molio me je njegov, valjda, bratanac. Je hteo da konkuriše na Vojnu akademiju, ali je hteo to malo krivinaški da završi i molio me da to Dragan završi. Aha, preko veze. Ja sam iskreno govoreći, evo ga tu, okrenuo Dragana. Dragan mi je rekao, matori, evo ti telefon od ljudi koji vode to, pa vidi kako... Ja u tu priču da ulazim neću. Recimo, javljali su se meni ljudi ozbiljni, biznismeni. Iz Australije ili ne znam odavde, koji prave municiju, prave borbena vozila, da ih upoznam sa Draganom. Ja, Dragane, taj čovek želi da se podnosno, Miroslave, sa mnom ne. Evo ti moja služba koja to radi, pa se njima javi. Svaka čast. Na moj sprat u ministarstvu gde sam ja radio u to vreme, nikada ni jedan trgovac bilo kakvim potrepštinama za vojsku nije došao dok sam ja bio ministar. Znači, ja sam zabranio, ministar nije trgovac, ministar nije kupac, ministar vodi ministarstvo, zna se ko to radi i bukvalno na tom spratu je bilo zabranjeno i za njegove prijatelje, i za moje prijatelje, i za sve moguće ljude koji se bave bilo kakvom trgovinom, niko nije smeo da uđe. Tako da ja ljude, mislim, meni često to smešno kad pričaju sa trgovina oružijem, ja sam ljude koji se bave trgovinom oružijem upoznao kad sam prestao da bude ministar. Dok sam bio ministar, pošto nisam imao želju da ih upoznajem, za mene je SDPR bio glavni, plus fabrike, trgovci neka trguju, mislim, njihova stvar. I unuci? Dva unuka? Koji je miliji? Dve jabuke. Odnosno, jel mogu ti gledati kako ih ja zovem? Recite. To su dedini guzioni.
sazvao. Kažite nam nešto o njima. Onako, ponosan deo. Šta da ti kaže, Zlato? Šta da ti kaže? Koji vam je onako? Imaš ti unuke? Pa nemam, imam dva sina. Kad budeš imala, ako Bog da, vidjet ćeš. Tu nema šta da se priča. Zaista se više voli... Ne može tako da se kaže. To ne može tako da se kaže. To su potpuno dve različite... Drugačije ljubavi, da. Ljubavi, mislim. To ne može da se meri. Mako, zašto vas zovu unuci? Šta kažu, deda? Šta? Pa u zadnje vreme... Moram biti slično nešto. Recite, pa da. Stariji Predrag. Dobro. On je malo emotivniji, on je prema dedi onako uviđajniji, stariji je i bolje razume. A mlađi, sad ima 15 godina, Strahinja, kad je imao nekih predno 5 godina, znači imao ni 10 godina, on dogovori s dedom za svaku peticu u školi 50 evra. Da sam znao koliko će petice da ima, ne bih grunuo. Sad dolazi onako kraj, ne znam, baš u ovako vreme pred Novu godinu, Strahinja dolazi deda, Strahinja spremio sve na 100 petice i kaže mu deda je vidi likovno, muzičko, fizkultura, to ne računamo. Nije Strahinji baš pravo, ali nema veze. I Strahinja mu uzme 800 evra na mesec dan. I nakon toga Strahinja sticajem okolnosti dobije Strahinja, kako se zove, ovči boginje. Aha, dobro. I spava samo Strahinja, ja sam Peležu isto, spavamo zajedno i u neko doba leži, mislim, to već ne znam desetak dana kako traje. U sred noći on skače i kaže, tata, kaže, molim, ja moram u školu. Kaže, što moraš u školu, sine, bolestan si, mislim, ne možeš još u školu. Ja gubim svaki dan. Svaki evro. Da, on je uračunao dedu u kalkulisu koliko treba da zaradi. Ali to se završilo. I imao je faze, u stvari, deda je kriv. Nije on kriv. Imao je faze da deda, da pričam sve, ha? Pa ne, kupim mu džak igračaka. I onda ja zovem i pitam Miroslave, dobro, a šta je sljedeće? Šta ćemo, kupiš kola, sad avion, šta? Pa nemoj tako, mislim, pošto nije... I bio je u pravu. Jesam, da. Je, priznam. A stariji sin, on živi na stranstvu, trenutno studira. On je izrazio veliku zahvalnost i žaljenje što neće biti tu 10. i 11. decembra. Koncertu, tako je. Da sluša dedu, on zna dedine sve pesme. Sve pesme, sigurno sve. Peva sve, on je na koncertima... On je na koncertima uvek prvi red, bez problema, nema. Miroslave, mnogo vam hvala. Bila je ovo sjajna emisija. Ne znam. Ako sam malo nešto doprinao, hvala. Mnogo vam hvala. Kakva je, najbolje će ti kaže Dragan. Da. Jer jedan od onih ljudi koji me je ovih proteklih, koliko je godina, koliko se mi znamo, koliko ste ti i Marija obrazili? 20 kusur godina. Ako je nešto dobro... On ti kaže to je dobro. Ako je nešto odlično, on će ti kaže odlično. Ako je nešto onako, on će ti kaže korektno. Ako je nešto što mu se ne sviđa, kaže nije mi se svidio. Prema tome, za mišljenje ovoj emisiji njega pitaj više nego me... Sve u cilju da sljedeći put bude bolje. Hvala Bogu, hvala Bogu. I on prihvata tek, nije to kritika. To je, šta znam, nešto mi se ne dopadne. Mislim, ne dopadne mi se recimo što 22 godine dolazim na koncerte i neće da nas pusti da pevamo nikada. Znači, on uvati mikrofon i peva ceo koncert. Ja mu kažem, Miroslave, a pustiš malo publiku, znaš, mi malo volimo... Pa ko je plaćen da peva, ja ili publika? Ali, evo kaže čovječe, ali dobro, ajde sad imaš kao reprizu, pa pusti nas na reprizi, mislim, ne moramo mi... Evo, Miroslave, ispunite želju. Ali ne, valjda je to želja. Pa da, evo, ispunit ću ti. E, da očekamo sad. Cela arena, ali ti neće da im daš, mislim, pošto hoćeš da ti budeš, a ti jesi taj. Ali daš malo nama, mislim, i mi onako zavole smo devojku iz grada i mi. Normalno. Mnogo vam hvala, Miroslave, još jednom. Hvala vam iz sveg srca. Iznenađenja ću ti bila prva liga. Vi ste prva liga. Hvala mi za telefon od Krista. Ja nisam mogla da pomognem. Ne znam kako je našla, mislim, stvarno. Pa, našla sam. Istraživačko novinarstvo, tako je. Dragane, i vama hvala. Vi, poštovani gledalci, ostanite uz nas i sljedeće nedelje od 20 časova. 11. decembara. Tako je, svi idemo na koncert Miroslava Ilića. Nisam mi napunio. Ne, jasno, da. Prijetno i doviđenje. Doviđenje, prijetno.